Nema potrebe. Pozdravite moj snejad i rekao bi je da te usvojim. Jel još samo pali časim da dođe. Ma ne, ti ćeš kod njega da odeš, maco. Ne, možete vi. Možete vi posle. Sve sam ugovorila. Sve sam obezbedila. Može, smeštaj kod časima i baš će. Sad će da vidite na koga. Imala si prošulo tamo lokaciju, sad ćeš imati na pravoj jahti lokaciju Primorje. Cela Istra. Nije to moj stil, to je stil vaše čerke i vas. Pa nećeš u šupi, valje, posle onoga nema šupi i rupi da se takmiči. Da ti ja sad namestim spot, ima da budeš filmska diva, vas dve zajedno i duje. Neka hvala. Ne. Duet je spremna, ozbiljno ti kažem.